kako lepa torta. Jede mi se. Odmah ću je pojesti. Što? Ništa nije ostalo? Ali nisam se najela. Bako, jesi tu? Naravno, draga. Čula sam da plačeš. To nije u redu. Hajde da organizujemo izazov. Treba mi što više ruku. Zvaćemo tvoju stariju sestru Wendy i šefa. Hajde da kuvamo. Wow, super! Hoće tortu? Spremite mi još torte, molim vas. Odlično. Hajde da počnemo. Trebaju mi jagode i jabuke. Super. Dakle, iseći ću jagode. Odlično. A sad ću napraviti testo za kore. Treba mi što više brašna. Zatim jedno jaje. I mlijeko. I promešat ću sve to. Da, svaka mi čast. Oho, to izgleda super. Kako da stignem sve bez dodatnih ruku? Ne želim jagode. Ne. Moraš, Wendy. To je zdravo. Okej, to je zaista ukusno, bako. Dakle, počet ću da kuvam. Točno. Treba mi limenka kole i hleb. Razvaljet ću hleb. Da, tako je. Zatim ću iscediti šlag. I dodati što više čokolade. Super. Zatim opet hleb, opet šlag, oreo i ponovo hleb. To je tako lako. I baš ukusno. A sad ću otvoriti pakovanje M&M's. Nešto neće. Wendy, daj da ti pomognem. Ja imam više ruku i jake su. Šta? Zašto neće? Hej, vi dole, pomozite nam. Super. Izvoli, Wendy. Hvala, bako. Treba dodati šlag i sipati M&M's bombone. A zatim hleb. Opet šlag. A sada marshmallow. Da. Odlično, pokrivam sve hlebom. Ispalo je baš super. Da, to zaista izgleda odlično. A šta ja dodam? Tačno, došla mi je ideja. Šef ima nož za picu. Treba mi. Sad ću ga neprimetno uzeti. Ni čak ni primetio. Moj nož, pridrži to. Dakle, sad ću iseći testo na trake. Sa takvim nožem je to mnogo lakše. Odlično, to možeš skloniti. Jagode su već ovdje. Napravit ću običnu pitu sa jagodama. Mala Sheila obožava pite. Ostalo je to sve staviti u rernu. Da. Bacit ću to. Što je to bilo? Za malo me niste pogodili. Pazite malo šta radite. Ups, nisam namerno, šefe. Svakako vas ne bih pogodila. Ne brinite. Dobro, opraštam vam. Evo moje lepe kape. Dakle, gde sam stao? Tačno, napravio sam šareni fil. Stavit ću ga na tortu. Pogledajte koliko je lep. O, da. Bako, šta mislite? Zar to nije genijalno? Jauma, dajte, šefe. Ja znam da vi odlično kuvate, ali moja torta će svakako biti bolja. To je torta od pita. Dakle, svi smo završili. Prijatno. Wow, tortice. Probat ću prvo ovu. Liči na sandvič. Zanimljivo. Kako ukusno. Sviđa mi se. Ali moram probati sve. Na redu je torta u sredini. To je torta od pita. To je sigurno baka spremila. Ekstra. Obožavam bakine pite. Dakle, ostala je posljednja torta. Šarene. Kao da je naslikana. Sad ću da probam. Da, to je baš ono što sam htjela. I fila ima baš mnogo. Ali čija torta je najbolja? Znam, sve torte su pobedile. Kako je lepo što je pobedilo prijateljstvo. Cool. A sad mi se pije koktel. Hajde, iznenadite me. Dobra ideja, Sheila. Spremit ću ti svoj najbolji koktel. Počet ću od sladoleda. Kakav miris. Uzet ću jednu kuglicu i staviti je u blender.
I treba mi još par kuglica. Da. Tako je. A sad ću dodati mlijeko i sirup od jagoda. Ostalo je to sve promešati. Wow, izgleda nevjerovatno ukusno. Ha. O ne, moje oči! Ne vidim ništa! Jao, izvinite, šefe. Ne slušaju me moje ruke. O, iscedili su sok na vas. Moje oči, oslepeću! Bako, prestanite što? Lizalica, hvala. Odlično, mogu nastaviti da spremam koktel, a ja ću imati najzdraviji koktel. Što više voća bude unutra, zdravije će biti moja unuka. Odlično. A sad ću sipati u svaki tanjir malo želeja. I promešat ću to sve. Odlično. A sad ću izvaditi pipetu i kalup. I iscedit ću u kalupe malo želeja. O, izgleda baš slatko. Wow, i ja bih to rado probala. Nadam se da baka neće biti protiv. Što? O ne! Moje ruke! Ledene su! Kako hladno! Bako, zaledila si mi ruke! Jao, izvini. A sad ću spasiti tvoje ruke. Imam rukavice. Jao, jadna Wendy. Izvini svoju baku, a nisam namerno draga. Hajde, spremaj koktel. Dobro, mojim rukama je već bolje. Želim da počnem od Sprite-a. Jao, nikako ne mogu da uzmem. To je sve zbog rukavica. Hajde. Jao, sok prska u mene. O ne, sva sam mokra. Dobro, nema veze. Bitno je da sam otvorila Sprite. Sad ću to sipati u čašu. I dodati pucketave bombone. Wow, čaši pravi vatromet, super! Rukavice mi više ne trebaju. Uzet ću šarenu vunu. I istopiti je u čaši. Baš me zanima šta će ispasti. Wow, prelepo! Šta mislite? Zanimljivo. A ja sam napravila žele kuglice od voćnog soka. A mala Sheila to sigurno nije probala. To su džus kuglice. Šefe, šta mislite? Pa ne znam. Kod mene je klasika. Mlečni koktel sa ukusom i jagoda. Ukrasio sam ga krofnom, a preko ću sipati malo šlaga. A zatim ukrasiti sve žele trakama i dodati slamku. Gotovo, Sheila, probaj brže. A prijatno. Wow, to sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog roze koktela. Mlečni koktel, obožavam. A šta je dozgo? Wow, žele bombone. Super. Okej. A sad ću probati drugi koktel. Malo je čudan i uopšte se ne pije. Ne razumem to. Neću ni da pokušavam. A šta je ovdje? Hoću da probam. Wow, ukusno. Jao, sve mi puca u ustima. Čekajte, a to je vatromet. Super. Sestra je definitivno pobedila. Jeste čuli? Pobeda je moja, srećna sam. Hvala svima na podršci. A sad mi spremite jaja. To nije teško. Hajde, požurite. Naravno, trebaju mi jaja. Dakle, skuvat ću ih u čajniku. To je lako i brzo. A još ću staviti u čajnik Skittles bombone. Sheila i ja obožavamo ih. Odlično. A sada uključujem čajnik i neka vri. Eto. Jao, imaš baš čudan ukus, Wendy. Dobro, ne obraćam pažnju, a razbit ću jaja u tiganj. Gotovo. A sada uzimam mutilice i mešam to sve. O, da, odlično. A sad ću proveriti slaninu. O, slanina je spremna. Dakle, napravila sam kajganu. A sad ću napraviti crtež od jaja. Slanina će biti usta, jaje će biti glava, a masline oči, a sir obrazi. A od povrća ću napraviti nos i brkovi. I spao je pravi zet. Šefe, pogledajte. To je baš bez veze. Ja sam napravio kolači. Miris je nevjerovatan. Dakle, ukrasit ću ih filom. To će biti jako ukusno, verujte mi.
A preko ću staviti želebe lance. Ja neću koristiti prava jaja. Napravit ću kolači. Odlična ideja. A šta je kod Wendy? Jao, zaspala je. A ne brinite, probudit ću je. A šta se dešava? Isključite to. Dobro, da vidimo šta je spalo. Jaja su se skuvala. Zelena su. Ostalo ih je ukrasiti trakama i očima. To zaista liči na ninja kornjače. Sheila će biti oduševljena 100%. Hajde, probaj, sestro. Šta ste smislili ovog puta? Wow, je li to ninja kornjača? Super! Obožavam da gledam taj crtač sa sestrom. Sad ću probati. A može da prođe? A šta još ima tu? Wow, to je zeka, baš je sladak. Probat ću ga. Wow, sviđa mi se ukus. Da, to je pravi doručak. Šta? Šta je ovo? Kolači, ozbiljno? Obožavam slatko. Jao, to je mnogo ukusno. Jelo šefa me je oduševilo. Dakle, on je pobedio. Ne mogu da se zaustavim. Konačno je pobjeda moja. Zaslužio sam je. Tu. Smislila sam šta želim da pojedem. Napravite mi tortu sa igračkom Labubu. Ako ste sve razumeli, možete početi da pravite. Čekam. Hej, a gde je nestao moj Labubu? Halo, gde si? Oho, a mi Labubu je odlučio da pojede tortu čak i pre nego što to učini ona sama. Obožavam šlag. A vreme da sastavim tortu. Sklanjam sve kore i ostavljam jednu. Super! A sada stavljam krem na koru. Uzimam lopaticu i razmazujem po celoj kori. A zatim ponavljam to nekoliko puta. Odlično! A sada želim da prelijem sve roze čokoladom. Eto je! Dakle, sipat ću odozgo. Pažljivo. Wow, kako lepo curi! Sviđa mi se kako ispada. A sad je došlo vreme za ukrase. A vidi za, to su medenjake Labubu. Sad ću ih ubaciti u tortu, tako je? Odlično! Baš sam zadovoljna. Šta se ovdje dešava? O, ne! Neko progrizao rupu u mojoj torti za Miju. Zaki, jesi li to ti? Što ne? Što da radim? Ideja! Dodat ću ovdje dekor, kao da Labubu izlazi iz moje torte. Odlično! Sada možemo poslužiti Miju. Ja imam bolju ideju. Uzet ću Hubabubu, izvadit ću žvaku i razvaljati oklagijom. Dakle, a sada uzimam šarene olovke. Nacrtat ću lice. To je ispalo baš slatko, jel da? A zatim ću premazati tortu kremom. Imam poseban dodatak koji stvara imitaciju dlake. O da, izgleda ekstra. Ostalo ubaciti uši. Ispalo čak i bolje nego što sam zamišljao. Ovaj mali Labubu odlučio da pojede i Zakovu tortu. O, ne! Zakova savršena torta je uništena. Brzo mu pomozite. Padam! Joj, to je bolelo. Ne, šta se desilo sa mojom tortom? O, ne, uništene. Ne mogu da dam i ovakvu. Znači, ti si to uradila. Naravno da ne. Uzmi ovo. Dobro, zalepit ću facu ovdje. Tako već mnogo bolje. Šta mislite, šefe? Je li dobro izgleda? Naravno da ne. Dobro, nastavit ću. Ja ću imati čokoladnu tortu. Dodat ću kremasto krznom slatkom Labubu. Da, on izgleda kao pravi. Još par ukrasa i to. Moja torta je prelepa. Ne, moja je bolja. Ne moja. Ne, moja.
Dobro, zašto se svađamo? To će odlučiti Mija. Čekajte, a šta je sa mojim labubom? Dobro, verovatno mi se učinilo. Mija, probaj. Wow, napravili ste mi 3 torte. Šta se desilo s ovom? Je li je pregazio auto? Pa dobro, sad ću probati. Nije loše. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, kakva lepa roza torta. Sad ću je probati. Jako ukusno. Oduševljena sam. Čekajte, ovdje je medenjak Labubu. Sad ću ga probati. Da, to je prelepo. Teško je prestati jesti. Divno. Jao, tvoj Labubu će sada pojesti svu šefovu čokoladnu tortu. Mija, tebi ništa neće ostati. Hej, Labubu, kako si smeo da pojedeš celu tortu, a da mi ništa ne ostaviš? Kakva šteta. Ostalo je samo par mrvica. I čak su i one neverovatno ukusne. Pa dobro, onda pobeđuje sestra Janice. Da, znala sam da ću pobediti. Hvala ti, Mija. A sad mi napravite burger, a mora biti ukusan. Lako, uzet ću hleb. Aha, par komada. Stavljam ga u toster. A sada pržim pljeskavicu. Da, stavit ću u tiganj i ne zaboravljam da okrećem. Ovaj nestašni Labubu hoće da pokvari Janicinu pljeskavicu. Šta se dešava? Odakle vatra? Da li sam stvarno uključila šporete na jaču? Ups. Ostao je samo ugalj od pljeskavice. To treba baciti. A šta je sa hlebom? Spreman je. Odlično. Onda ću uzeti tost, a preko staviti žele bombone, zatim čokoladu i odozgo i još malo bombona. Pokrivam sve tostom i to je to. Ali ja ću svejedno pobediti. Odmah ću naručiti burgere iz McDonald'sa. Tamo sigurno prave najukusnije burgere. Da, evo moje poručbine. Ovdje su nuggetsi, kolutići luka i burger. Sad ću sastaviti sve zajedno. Pokrivam lepinjom i to je to. Zašto se smeješ? Čekaj, to još nije sve. Sad ću obojiti svoj burger u zlatno. Mija zaslužuje najbolju hranu. Zlatni burger sigurno nikad nije jela. Da, to je to. Ja sam završila. Prijatno. Wow! Od čega da počnem? Ovaj burger liči na sandvič. Sad ću ga probati. On je sladak. Sviđa mi se. Nikada nisam jela nešto slično. Šta dalje? Kakav veliki burger. Sad ću probati. Da, ukusno. Baš je sočan. I šta je ostalo? Opa, zlatni burger. On tako lepo svetluca. I ukus je također sjajan. I čija je pobjeda? Šefova! Hvala ti, Mija. Ipak sam i ja profesionalac. Ovog puta želim jelo u obliku Labubua. Odlična ideja. Ja ću nacrtati palačinku u obliku Labubua. Dakle, prvo mi treba crna kontura. Iscrtavam lice. A posle krzno. Da, tako je. I ne smijem zaboraviti na uši. Posle telo, ruke i noge. Da, i dodat ću obojene detalje. A sada mogu obojiti Labubu potpuno. A bitno je da ne žurim. Sve mora biti lepo. Tako je. Ostalo je da okrenem Labubu i stavim ga na tanjir. Ispalo je baš sjajno. Janice, kako ti se sviđa, ili? Pa onako, kod mene će biti bolje. Dakle, prvo ću nacrtati crnu konturu. Ja ću imati baš slatkog Labubua. Mija obožava svog malog Labubua.
A on je kod nje Brown. A zato sam odlučila da nacrtam baš takvog. Odlično mi ide. Nacrtat ću detalje, a zatim obojiti sve. Mislim da mi odlično ide. Zamislite, ja prvi put crtam testom. To je jako zanimljivo. I očigledno da imam talenat. Ispalo je super. Kako vam se sviđa? Ja smatram da je pobjeda moja. Naravno da ne. Ja ću napraviti bolju palačinku. Gledajte i učite. Nacrtat ću konturu crnim testom. Da, i odmah dodam sve detalje. Zatim popunjavam malene detalje obojenim testom. A sam labubu će biti roze. Mija je ipak fan roze boje. To je to. Ja sam završila. Mija može probati naša jela. To je stvarno dobro. Prijatno. Wow, sve tako lijepo. Od čega da počnem? Ovaj labubu liči na mog. Wow, baš je lijep. Čekajte, a šta s ovim labubom nije u redu? On je crn. Strašno ga je čak i probati. Ipak neću. Ostao je roza labubu. Sad ću probati. Prelepo. Ali ko je najbolji? Rešeno, sestra Janice. I ponovo sam ja najbolja. Hvala ti, Seko. Iznenadite me. Šta spremamo? Sad ću vam pokazati. Danas želim veliku lepu tortu. Obradujte me. Čekam. Torta, super. Ništa lakše. Jeste rekli torta? Onda mi treba brašno. Sipat ću ga u ovaj duboki tanjir. A onda ću dodati malo mlijeka. Recept torte imam u glavi. Savršeno pamtim sve sastojke. Nijedna mučkalica neće moći da napuni ovu tortu ljubavlju. Samo ruke bake. Koje gubljenje vremena? Uvek postoje lakša rješenja. Gotove kore za tortu će mi sačuvati gomilu vremena. Kakvo varanje? Ne želim čak ni da gledam to. Moja torta će biti najbolja, zato što sam ja profesionalac. Dodat ću malo boje u tortu. Ovo će biti lepa torta za lepu devojku. Za sada ispada odlično. Ovako treba da se radi. Šta hoću, to i radim. Zato ću dodati kikiriki pastu. Što više, to bolje. Obožavam je. Sada sljedeći sloj. Najvažnije je staviti što više. Ja bih sad i samo ovo pojela. A što ne mogu? Mogu da poližim kašiku. Dosta. Spremaš tortu za sestru. A ja ću dodati džem od jagoda, koji sam sama spremala. Sigurno će joj se svidjeti. Dodat ću celu teglu, da ne bi bilo moguće prestati jesti. A sad ću dodati potrebne detalje. Kada se sve lepo zapeče, bit će božanstveno. Kakva lepota. Ispalo odlično. Odneću u rernu. Wow, tako ogromna torta. Da, i još jedan važan korak. Sada pažljivo treba namazati krem. Ja to radim sa pomoću poslastičarskog džaka. Torta ispada tako lepa i tako svetla. Sljedeći korak, ravnjanje. Važno je da se to radi pažljivo da bi torta ostala ovako lepa. Mislim da je sa kremom sve gotovo. I posljednji korak, ukrasi. Želim da napravim ukras koji će idealno izgledati na ovoj torti. To je to, završila sam. Savršena duga. Stavit ću je na vrh. A samu tortu ću ukrasiti šarenom čokoladom. Dodat ću zvezdice i stavit ću ih ovdje. Ostaje da dodam oblake pored duge. Divno. Šta? Gde? Jao, tačno, moj kolač. Svež pečen upravo sa vatre. Odlično. I ja želim takvu tortu. Moja tortica tako loše izgleda. Čak i kod bake bolja. Šta da radim? Imam ideju.
Da bih dodala boje, trebaju mi šarene bombone. Ovako izgleda mnogo lepše. Šta sve? Nema više. Pa dobro, moja torta je spremna. Svaka ti čast, unuko. Vi meni niste konkurentkinje, nemate šanse. Nije loše. Veoma slatko. Prelepo. Od nje ćemo i početi. Sad ću je probati. Sečemo pažljivo, ovako. Kakvo lepo pače. Treba što pre da ga pojedem. Tako je mekano, topi se ustima. Božanstveno. Neverovatno ukusno. A sad želim da probam oblak. Leti mi usta. O, da. Prelepo. Oduševljena sam. Sada sljedeća torta. Uzet ću pačence. Baš je slatka i sočna. Ukus jagode je nevjerovatan. Želim da jedem još i još. Volim ovaj kolač i čoveka koji ga je napravio. A ovo? Mislim da bombona može da se pojede. Nadam se da je ukusna. Da, nije loša. Dobro, sad ću probati tortu. Pa šta mogu da kažem? Suviše se lepi ustima. Treba nešto popiti. Da, sad je bolje. Ali više ne želim ovo da jedem. Sad treba da izaberem. Očigledno je da je šarena torta najukusnija. Čija? Moja? Joj, šta to pričate? Pa niste trebali. Sljedeći put pobjeda će biti moja. Šta? Povrće? Zašto? Sada ću vam pokazati. Ja želim hamburger. Spremite mi ukusni hamburger. Ništa lakše. Kakav hamburger? To nije zdravo. Neću dozvoliti moje unuci da jede takvu gadost. Sve u smeće. Od povrća može da se napravi mnogo dobrih jela. Avokado je zdraviji od lepinja. Sada ću ga tako ukusno spremiti. Treba da izvadim koščicu i da ga oljuštim. Zato koliko vitamina ima. A paradajz? Tako volim paradajz. Veoma je lep i zdrav. Obavezno treba da ga dodam, kao i krastavac. I naravno, kako bez ljute paprike. O tome kako je ljuta paprika zdrava ne treba ni da pričam. Joj, dok sam spremala i sama sam ogladnila. Veoma ukusno i uopšte nije ljuto. Ostaje da se spakuje naš zdravi hamburger. Avokado, salata, paradajz i ljuta paprika. Kakva gadost? Moj će sigurno biti ukusnije. Pljeskavice na lepinje. Sad treba da se doda povrće. Tu je krastavac. Jel to luk? Ne, on nam ne treba. Paradajz, da. Ali prvo treba da se rešim nepotrebnih delova paradajza. Mislim da je to to. Mada ne, ovdje još ima. Nema veze. I ovu ću iseći. To je to. Dodat ću to sve u hamburger. I još treba sir i hleb odozgo. Nešto sa njim nije kako treba. Suviše nekako visok. Hajde. A šta ako ovako uradim? Izgleda užasno. Imam ideju. Mogu malo da varam. Treba mi dostava hamburgera što pre. Čekam. Oho, kako brzo. Dakle, gde je moj hamburger? Odlično. Sklanjam to sve. Jao, prelep je. Stavljam na tanjir. Idealno. Nije loše. Ali ja ću svejedno napraviti bolje. Kako su moje pljeskavice? Odlično su se ispržile i pokupile miris vatre. Tako su sočne i mirisne. Da, sve je spremno. Letite meni na tanjir. Sljedeća. O da, divno. Sklonit ću prvo sve sa vatre, a onda ću spremiti najukusniji hamburger. Obavezno ugasiti vatru. Odlično, počinjem. Treba da isečem povrće svojom profesionalnom metodom. Prvo bacamo, a onda sečemo pravo u vazduhu. Idealno sečeno povrće, gotovo.
Uzimam lepinju. Stavljam salatu, sočnu pljeskavicu i sir. I još i povrće. I ponoviti ovako još nekoliko puta. Odlično. Posljednji korak. Pljeskavica i zastava. Sad je idealno. Koja lepota. Zaista. Završili smo. Počasti se. Kako ovo sve ukusno izgleda? Sve osim ovoga. Šta je ovo uopšte? Ne liči na hamburger? Dobro, probat ću. Jao, odvratno i ljuto, fuj. Ovo izgleda prelepo. Želim što pre da ga probam. Zastava mi ne treba. Dođi meni u usta. Što? Raspao se? Pa neću onda ni da jedem. Ovaj hamburger je baš simpatičan. Probat ću ga. Wow, koliko je dobro. Veoma ukusan hamburger. On pobeđuje 100%. Šta? Ja sam pobedila? Cool. To nije fair. A ja nisam pobedila. Pitam se šta će sada biti. U prvoj rundi svako od vas mora spremiti torticu za mene. Tortica? Pa to je lako. Početi treba sa spremanja testa za kore. Treba će mi brašno, jaja, mlijeko, malo šećera i limunovog soka. Da, tako je. Pa to je zaista jednostavno. Samo ću ponavljati za bakom. Joj! Bako, šta to radiš? Prsnula si me oko limunovim sokom. Jao, Ema, izvini, molim te. Okej, nastavit ću da spremam tortu. Testo je već spremno. Ostaje da ga sipam u kalup. To treba raditi veoma pažljivo. Tako je. Ne, nakon toga ne želim da se petljam sa brašnom. A bolje da spremim tortu od nekih slatkiša. Za početak će mi trebati nekoliko rolnih huba-buba žvake. Samo što je sama neću moći da razvaljam. Ovdje će mi trebati pomoć teške artilerije. Naprimjer, asfaltni finišer će biti taman. Da, super. Hvala puno. A sada kamion sa gumenim medvedićima. Da, sipat ću ih u tigan da se istope. Savršeno. A sada treba pažljivo uzeti tiganj i sipati istopljeni žele na listić od žvake. Ovako. Izgleda prelepo. A zatim to sve treba ponoviti. Drugi sloj žvake, tako je. Onda još jedan sloj žele. I sve ponavljamo nekoliko puta. Da, odlično mi ide. Sve je spremno. O, izgleda da je i baka nešto spremila. Jesam. Moje kore za tortu su spremne. Sad ću ih podeliti. Da, tako je. A između kora ću staviti šlag. A bit će vrlo ukusno. Odlično. Baš mi se sviđa moja tortica. Zak, zašto me tako gledaš? Jer je to dosadno. Pogledajte moju tortu. Ukrasit ću je kapljicama jestive boje, da bi izgledala još lepše. Da, odlično. A sad ću uz pomoć salvete rasporediti boju po celoj torti. Da, ovako. Lepota. A sad ću napraviti rupu u sredini torti, da bih sipao tamo što više Skittles bombona. Ove bombone vole svi, tako da sigurno neće biti suvišni. Jao, crvenih bombona nije bilo dovoljno, ali nema veze, imam još. Gledajte i zavidite. Eto kako treba da izgleda prava torta. Jao, zanimljivo.
Dobro, moram i ja ukrasiti tortu. Ali bombone nisu zdrave. Jagode su mnogo bolje za ukras. Prvo moram skinuti sve peteljke. A onda iseći jagode na 2 polovine. Odlično. Nije tačno. Odlična je moja torta koju sam odlučio dodatno da ukrasim ovom dugom. Zanimljivo. A ja ću dodati svežu nanu i pače limuna. Da, tako će moja torta izgledati svežije. Moja torta je svakako bolja. Ko je to rekao? Moja torta je lepša. Zašto se svađaju? Čudno. Zapravo trebalo bi i ja da ukrasim torticu. Ali ja nemam ništa osim žvake. Mada nije ni to loše. Hej, prestanite više. Neka sve odluči Kate. Wow, kako lijepo. Ne znam šta prvo da probam. Pa neka prva bude bakina torta. Joj, kako nežno i kiselo. Šta je to? Limun? Bako, zašto si stavila toliko limuna? To je nemoguće jesti, fuj. Sljedeći kandidat je Zak i njegova torta. Oho! Unutra se Skittles bombone, cool. Jao, ukus je divan. Wow! A kakva je ovo roza torta? Kao da je tortica za Barbie. Ema, jesi li to napravila tortu od žvake? Još nikad nisam vidjela to. Wow! O, da, to je veoma ukusno. Nisam očekivala da će mi se toliko svidjeti. Znate zašto je još njena torta dobra? Od nje se može naduvati balon. Gledajte! To nije samo ukusno, već i zabavno. Ema, tvoja torta je najbolja. Čestitam. Da, nisam se uzalud toliko trudila. A šta ćemo spremati ovaj put? Ovaj put želim kajganu. Kajgana, to je lako. Za početak treba profesionalno odvojiti žumance od belanaca. To ću uraditi jednim bacanjem i nožem. To je to. Ajoj, koliko patosa. Da li stvarno misli da je to teško uraditi? Joj. Ispada da je ipak teško. Šta da radim? To su bila posljednja jaja. Tačno. Može mi pomoći običan špric. Uz njegovu pomoć ću skupiti belance. Onda žumance. I sipati to sve na vruć tiganj. A da bi moje jelo bilo neobično, napravit ću na jednu već puno malih kajgana. Pogledajte kako slatko. Čeka me težak zadatak. Morat ću da obojem belance da bi moje jelo izgledalo neobično. Gotovo. A sad ću uz pomoć šprica napraviti kajgan u obliku duge. A žumance će biti kao sunce. Jao, zašto uvek sve tako komplikuješ? Kajgana se može napraviti u obliku mace. Žumance će biti umjesto očiju. To je to, ispalo je baš slatko. Bako! Šta to radite? Zbog vas mi je pocorilo sunce. Jao, slučajno sam. Ali ja sam napravila slatku macu. To nije fair. Zašto? Pokažite mi šta ste napravili. Prvo ću probati Emine male kajganice. Ukusno. Ali premalo za mene. Ideja je ipak zanimljiva. A šta je šef spremio za mene? Fuj, šta je to? Ovo žumance me jako plaši. Neću ga probati, fuj. O, ali rado ću pojesti macu koju je baka spremila za mene. Izgleda vrlo neobično. Baš mi se sviđa. Bako, čestitam na pobedi. Jao, hvala ti. A znala sam da će ti se dopasti.
Pitam se šta ćemo spremati ovaj put. Jede mi se churros. Da li znate šta je to? Naravno, ja ću ga lako napraviti. Početak je jednostavan. Treba pomešati brašno, šećer i vodu. Da bi testo bilo bez grudvica, mešat će ga ovaj uređaj. I pošto danas sve spremam koristeći boje, i ovaj put ću to uraditi. Ispalo je ovakvo roze plavo testo. Zatim ću istiskati testo u kipuće ulje. Pa dobro, zvuči zaista lako. Samo ću ponavljati za njim. A sad ću iscediti testo. Jao, nešto nije u redu. Fuj, odvratno. Moram nešto smisliti. Znam, napravit ću churros od mančmelova. Mančmelov vole svi. Da, tako je. Jao, nemam pojma šta je churros, ali brzo učim. Testo ću napraviti u flašici, tako će biti zgodnije. Dalje treba dobro potresti flašu da bi se testo promešalo. Jao, malo sam preterala. Bako, smiri se. Jao, dobro je. Hvala na pomoći. Pa, vreme je da istisnem churrose. Spremat ću ih u rerni. Odlično. Malo sladoleda neće škoditi. Sa njim sve postaje ukusnije. Završni dodir su šarene konfete. Da, svaka mi čast. Jao, bako, šta je to? Kako šta? Onaj churros. Treba ih još politi medom i to je to. To nije churros. To su kolači. Pitam se kakav ukus će imati moj churros od mančmelova. Jao, izgladniji nešto. Ali nadam se da će se Kate svidjeti. Vi nemate pojma. Pa možda je to i na bolje. Kate, samo sam ja ovdje napravio pravi churros. Jedva čekam da probam. Sve osim ovog. Ovo neću jesti i nema šanse. Probat ću bakino jelo. Bako, a vidi se da si se trudila. Ispalo je baš ukusno, ali to nije baš ono što sam tražila. Šef Zak je dao sve od sebe, to se vidi. Njegovo jelo stvarno izgleda kao pravi churros. Neverovatno, to je veoma ukusno. Čestitam na pobedi. Da, odmah sam znao da će tako biti. Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Spremite mi ukusnu pastu. To je lako. Za to su potrebni obični špageti. Još nikad u životu nisam spremao nešto tako, ali mislim da ću uspjeti. Jao, kako da stavim špagete u ovaj mali tiganj? Ajoj, težak slučaj. Gledaj kako se to radi. Potrebno je samo slomiti špagete, onda će stati u bilo koju šerpu. Sad ih treba kuvati i stalno mešati. A, sve je još lakše nego što sam mislio. Prokletstvo! Moje špagete su pocrnele. To je gadno. Ups! Je li to bacio šerpu? Da, mislim da znam ko će izgubiti. I znam ko će pobediti. Ja. Umjesto male šerpice ću koristiti veliki tiganj na kojem ću ispržiti svež paradajz. O da, kakav miris! A sad se može dodati malo špageta. Tako se sprema prava pasta. Gluposti. Zaboravila si da prospeš vodu? Eto kako se to radi. Jao, ne vidim ništa. Moram nečim da obrišem naočare. Betty, nadam se da ti ne smeta. Moja uniforma nije za to. U njoj spremam svoje najukusnije jela. Da, meni ne treba uniforma za to. Mogu i bez nje spremiti najlepšu pastu za svoju unuku. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno. Mogu iskoristiti stari recept za špagete.
Treba samo uzeti 2 pakovanja suvih nudla i skuvati ih u čajniku. To je brzo, jednostavno i mnogo ukusno. Svaka mi čast. Da, to je baš originalno. A ja ću dodati malo sira u špageti. Tako će moje jelo postati još ukusnije. Ja, vi nemate pojma. Sve to se treba raditi sa osjećajem lepote. Ni malo kobasice neće škoditi. Kobasicu vole svi. Je li osjećate taj miris? Izgleda da je i moja pasta spremna. Vreme je da dodam malo kečapa. To je to. Paige, možeš probati. Prijatno, unuko. Konačno, kako sve izgleda ukusno. Jao, samo me ove nudle u čajniku malo plaše. A njih ću prve probati. Fuj, baš gadno. A sad ću probati pastu sa mojom omiljenom kobasicom. O da, to je sasvim druga stvar. Veoma ukusno. Ostao je posljednji kandidat za pobedu. Špageti sa sirom. O da, nema ništa ukusnije od toga. Bako, pobedila si. Znala sam da ću pobediti. Učite od mene. To je zaista ukusno. U drugoj rundi hoću da mi spremite ovakav kolač. Kao i Šreka. Šta? Kako se to pravi? Vrlo lako. Hoćete se odmah predati? Kako da ne? A baka je u igri. Jao, nije trebalo tako pomerati svoj stari vrat. Prvo treba prosijati brašno. I naravno dodati potrebne začine. Obavezno treba cimet. Ma šta kažeš? A šta je sa šećerom? Kako kolači mogu biti bez šećera? Shvatio sam šta treba. Prvo ide brašno. Jao, sad mi je svo lice u njemu. Fuj, to je odvratno. Da, to je zaista fuj. A na šećer nisam zaboravila. Samo ga treba sipati u rastopljeni maslac. Ja ću imati najbolji kolači. Dakle, sipam šećer. Sad to sve treba dobro promešati. Dobijenu mešavinu treba dodati u brašno. Nakon čega sve to dobro umutiti mikserom. I ja ću obavezno staviti maslac. Eto, gledaj. Ali ja ću sve mešati rukama. Jer se kolači moraju praviti s ljubavlju. Naravno, neću zaboraviti ni na sirup. Maslac, kažete? Dobro. Šta raditi sa tim? Tako je klizav. Beži mi iz ruku. Eto o čemu pričam. Ali nema veze. I jedne ruke će mi biti dovoljno da promešam sve to. Moje testo je skoro spremno. Ostaje samo da napravimo od njega palačinku. Također je veoma važno izmeriti šta sam dobila. Onda ću tačno znati koliko kolača mogu napraviti od toga. A ja ću koristiti kalupe za to. Tako će moje kolači biti lepi i ravni. Odlično mi ide. Sad ih stavljam na pleh i šaljem u rernu. Oho, skoro ste završili. Nema veze. Vreme je da i ja pravim kolač od testa. To sigurno neće biti teško. To je skoro kao lepiti od plastelina. Gledajte kako mogu. O da, savršeno.
Fuj, brašno uopšte nije ukusno, da znate. Moj kolač u obliku malog čoveka je spreman. Također je spremna njegova kućica. A vreme je staviti kolače u rernu. Kada će se već ispeći? To je to. Pogledajte kakvu lepotu sam napravila. I moji kolači su divni. Ali moji kolači su najbolji. Jao, da sam vidjela to noću, ne bih mogla više da spavam. Sad treba napraviti kućicu za svog malog čoveka. Sve detalje ove kuće sam napravila od kolača. Tako da se i kuća može pojesti. Jao, ova kućica širi praznično novogodišnje raspoloženje. Baš mi se sviđa ono što sam napravila. Tako je slatko. Obožavam ove bombone. Jao, tačno. Bombone su potrebni za oči. Dobro je što nisam sve pojela. Šta? Kuvar Betty je nadmašila samu sebe. U pravu si, Ben. Posluži se, unuko. O, kućica od medenjaka i puno kolača. Jao, kakvo je ovo čudo? Nadam se da je barem ukusno. Fuj, kako suvo. Ne, to ne valja. O, kolači u sredini mi se mnogo više sviđa. O da, baš su ukusni. Hvala, bako. Pa, došlo je vreme da probam ovu kućicu. Jedva čekam. Poješću prvo vrata. Jo, ne mogu da verujem. Toliko je ukusno da želim da pojedem celu kuću. O, da. I naravno poješću sve njegove stanovnice. Jao, zar postoje tako ukusni kolači? O, da, oduševljena sam. Žao mi što sam srušila tako lepu kuću, ali bila je zaista ukusna. Betty, ti si pobedila ovaj put. Naravno, to je bilo jasno od prvih sekunda. Dosta sam jela slatko, sada hoću corn dog. O, to mogu spremiti. Barem znam kako se kuvaju viršle. Ja ću koristiti najkvalitetnije viršle od svih koje znam. Viršle? Gluposti. Kobasica je mnogo bolja. To će biti mnogo ukusno. Ovdje nema šta da se sprema. Treba samo nabosti kobasicu na štap i umočite je u ulje. Jao, imam neočekivani problem. Ne mogu da otvorim pakovanje sa viršlama. Zašto neće? Čak i malo dete to može uraditi. To se radi vrlo jednostavno. O, nisam znao da ima posebno mjesto za otvaranje. Jao, kuvanje definitivno nije za mene. Kladimo se da ću napraviti testo dok će viršle biti u vazduhu. Znam taj recept na pamet. Eto, štapići su već spremni, viršlice, vreme da padnete na njih. Sad svaku viršlu treba dobro uvaljati u tome. Zatim ih treba staviti u kipuće ulje. Isto ću uraditi sa svojom kobasicom. To je vrlo jednostavno. A ja moram skupiti svoje viršle sa poda. O, kako boli! Odakle su ovdje mišolovke? Nikad nismo imali miševe. Sir? Tačno, mogu dodati malo sira u corn dog. Biće vrlo ukusno. Yeah, baby! Da, sad mogu močiti to ulje. Jao, kako prska.
Da, leti na sve strane. Kukovice, to je obično ulje. Čega se plašite? Moje jelo je spremno. Sad ga treba lepo servirati. Naprimjer, mogu napraviti lepe medvediće od njih. Odlično! Svaka mi čast! I naravno ne smijem zaboraviti na sosove. Sa njima će biti još ukusnije. Oho, takav corn dog će se sigurno svidjeti mojoj unuci. A ja sam spremio za nju sirno iznenađenje. Ali ni malo kečapa neće škoditi. To je to. Paige, vreme je da probaš. Oho, sva jela su tako lepa. Ali probat ću prvo ovaj veliki corn dog. Ne mogu ga čak ni podići. Fuj, to je kobasica, a trebalo je staviti višle. Sad ću probati ove preslatke medvediće. Mislim da će ih sos učiniti posebno ukusnim. Nevjerovatno, i ukusno i lepo. Ostao je posljednji kandidat za pobedu. Wow, pa to je sir. Baš lepo iznenađenje. Mislim da je ovo najbolje jelo. O da, znao sam da ću uspjeti da pobedim barem negde. Baš ukusno. Da počnemo? Smislio sam kako da napravim najlepšu krofnu. Samo ću uzeti gotove krofne. Slatke su, ali nedovoljno. Stavit ću još čokoladu na njih. Obožavam čokoladu Milka. Najlepša je. Eto. Gotovo. Pa i kakve su to krofne? Čekaj, bako. Čokoladu treba istopiti. Ugreću je. Odlično. Sad su to krofne sa čokoladnom glazurom. Došla mi je zanimljiva ideja. Bako, i tebe treba ugrejati malo. Ne treba. Moja perika. Bako, šta je to? Izvinjavam se, to je moje. Bako, nisam znao da nosiš periku. Ma daj, bilo je zabavno. A sad ću ukrasiti krofne konfetama. Gotovo. O ne, Bako! Ne, samo ne špricave! Smiri se, Deni. Planiram da napunim špric čokoladom. Da, tako je. A sad ću napuniti krofne čokoladom. Odlično mi ide. Kako su sočne. Da, svaka krofna mora biti puna čokoladom. Tako je, super. Zatim treba posuti krofne šećerom u prahu. Kakav miris. Završila sam. Ostalo je to sve staviti u korpu. Ovako. Savršeno. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja sam već napravio čokoladno testo. Treba ga sipati u kalup. Savršeno. I dodat ću malo vatre. Tako je. Onda će se moja velika krofna brzo spremiti. Eto, završio sam. Miris je super. Izvadit ću krofnu iz kalupa. A sad ću je preliti nutelom. To je bolje od svake čokolade. Baš lepo. A zatim ću dodati crvene konfete. Izgleda nevjerovatno. To je to. Može se probati. Prijatno, dragi. Sve izgleda tako ukusno. Hoću da probam prvo ovo. Ova krofna je tako velika. Taman za mene. I ukus je dobar.
Da. A što je ovdje? Kako slatko. Miriše na čokoladu. Pa unutra je čokolada. Nije loše. A šta je ovo? To su krofne kao sa moje slike. Super. I ko će pobediti? Šefe, spremili ste najbolju krofnu. Pa da, ja sam profesionalac. Drugačije nije moglo da bude. A sad mi se jede sladoled. Hajde, spremite ga brzo. Taman imam teglu sa nutelom. Sad ću pokušati da napravim sladoled od toga. Svi vole nutelu, zar ne? Šefe, to je čudno, jel da? Kako god. A sada treba dodati mlijeko i M&M's bombone. Sipat ću to sve u teglu sa nutelom. Promiješat ću i super. Gotovo. Zatvaram i stavljam u zamrzivač. Kako hladno. Ostalo je malo sačekati. Bako, a šta si ti smislila? A ja ću napraviti sladoled od voća. Sve to treba staviti u blender. Tako je. Još malo. Dosta. Zatim stavljam poklopac i uključujem. Jao, kako moćno. Zaustavite to. Bako, pomoći ću ti. Isključio sam iz struje. Hvala, Deni. Dakle, napravila sam sok. Sipat ću ga u kalup za sladoled. Tako je. Zatim ću ga zalediti uz pomoć spreja za hlađenje i ubaciti štapiće. Odlično. To je ispalo baš dobro. Ali to nije sve. Sladoled mora biti u čokoladi. Sad ću polomiti šarenu čokoladu. Tako je. I staviti je u čaše. Odlično. Svaka boja u svoju čašu. Divno. A sada sklanjam mrvice. Tako je. Uz pomoć brenera ću istopiti ovu čokoladu. Divno. Ostalo je umočiti sladoled u čokoladu. Roza sladoled. Tako je. Zatim crveni sladoled. Baš lijepo. I žuti sladoled. Divno. Stavljam to sve na tanjir. Baka je završila. Dobro, a ja imam sladoled Kit Kat. Stavit ću par kuglica u činiju. I još par. Divno. Zatim ću narendati čokoladno jaje. Da bi bilo još ukusnije. Da, super. Izgleda nevjerovatno. Zatim ću preliti sve čokoladnim sirupom. Dosta. I posljednji korak. Zaledit ću to sve sprejom za hlađenje. Ispao je čokoladni držač za kašiku. Gledajte. Kako vam se sviđa moja ideja? Mislim da sam genije. To je zanimljivo. Da, super. Vrijeme da izvadim svoj sladoled. Sad ću ga proveriti. Zaledio se, ali previše. Odmah mi donesite sladoled. Dobro. Trenutak. Sad ću nešto smisliti. Eto. Prijatno, dragi. Da, sladoled. Počet ću od ovog. Izgleda jako čokoladno. Probat ću malo. Običan je. A šta je ovdje? Da, izgleda baš dobro.
Probat ću crveni. Lep je. A, kakav je roze? Ovaj još bolji. Ekstra. Šta je ovdje? Šta će mi ovo? Ne razumem. Shvatio sam. Treba razbiti led da bih dobio sladoled. Zanimljivo. Uradit ću sve zbog sladoleda. Jao, ne ide mi. Dobro. Znači, pobedila je baka. O, sad je more da se radujem pobedi. Hvala svima. Ovog puta želim nešto sa poki štapićima. Obožavam ih. Hajde, možete da počnete. Odlično. Taman završavam da sastavljam čokoladnu tortu. Tako je. A sad ću naneti fil. Izgleda baš dobro. Treba premazati svu tortu čokoladom. Eto, izgleda savršeno, zar ne? A sad ću uzeti čokoladni poki štapići, koji tako voli Zak. Izgledaju savršeno. Da. Zatim ću staviti čokoladne bombone Maltesers. Sa njima sve postaje lepše, verujte mi. Stavit ću ih odozgo. Još malo i... Da, to je to. Ja sam završio. Nije loše, a ja vadim svoj kolači. A moj unuk obožava bakine mafine sa čokoladom. Preliču ih čokoladom. Da, tako će biti još bolje. Divno. A sad ću ubaciti u njih poki štapiće. O, kako slatko. Pogledajte. To liči na ježa. Preslatko. Deni, kako ti se čini, jeli? Meni se jako sviđa. Deni, a tebi? Super, bako. I ja sam smislio šta ću da radim. Moram razbiti čokoladu. Da. Napravio sam čokoladne mrvice. Super. Sipat ću ih u teglicu. Tako je. A sad ću koristiti brener. Treba mi najjača vatra. Eto, istopio sam čokoladu. Savršeno. Ali to još nije sve. Napunit ću vodeni pištolj čokoladom. A sada pucam. Gledajte, ispala je jelka. Još samo da je ukrasim i to je to. Pogledajte kakva lepota. Zaku će se sigurno dopasti. O, svaka čast, unuče. Wow, vaša jela izgledaju super. Što je ovdje? Jelka? Probat ću. Super. Ali previše prosto. A sad ću probati šta su ovdje smislili. Čokoladni kolači. Ali kako jesti to? Bako, to je baš nezgodno, preteralo si. A tu je cela torta, super. Sad ću je probati. O, da. To je mnogo ukusno. Ali, dosadila mi je brzo. Hoću još malo ovog da jedem. Da, odlučio sam da je pobedila čokoladna jelka. To, pobedio sam. Super, ja sam najbolji.